pa dobro. Dakle, sada mi, znate ono, ja to često volim da kažem, kao što kažu Monty Pythonovci, a sada nešto potpuno drugačije. Pa jeste, pa i nije. I potpuno i nije potpuno drugačije. Šta? Poljubac? Nešto, nešto ima na obrazu. To mi je ostavila doktorka Vesna. Ja sam ponosno kada, ako se vidi trak poljubca na licu. Dakle, mi smo se... Znate šta, ja sam još uvijek pod utiskom ove priče iz prvog poluvremena ove emisije, ali sada mislim da ćemo imati i drugo poluvreme, jednako važno, jednako zanimljivo, pre svega, gospodin Dejan Jovanović, dakle, Beograd put, i sada, da ne pogrešim ja, direktor sektora građevinske operative. Tu smo negdje. Šta to znači? To znači da ja rukovodim operativom Beograd puta, što je suština rada Beograd puta. Odmah ćemo se vratiti, ovo će biti pitanje prvo, šta to znači, a sada ovdje gospodin Darko Glavaš. Dobar dan svim domaćim. Četvrtkom, uglavnom četvrtkom. Hvala, najljepše nešao. Beokom servis. Sada ovih dana, i to će biti postavljeno pitanje, akcije su neverovatne u gradu Beogradu, priprema se i maraton. Vraćamo se na levo krilo, smo stači vama desno krilo. Dobro. Šta ste rekli? Šta znači to građevinska operativa? Građevinska operativa je, ja to volim da kažem, kičma Beograd puta, odnosno svi ljudi koji izvode poslovno terenu su u operativi, imamo logističke sektore kao što je transport, remont, građevinska mehanizacija, javne nabavke, tehnička služba i svi ostali sektori su negdje logistika operativi koje je, eto, istureni vodeći sektor i njih ljudi i vide na terenu. Odnosno da kažem, moje ljudi i vide na terenu i oni rade direktno na terenu. Gospodin Glavaš, da li je ovaj gospodin ovde, taj gospodin koga ćemo pomoći one aplikacije nekako, kada budemo snimili određenu rupu, negde nešto, nešto tako... Povećat ćemo mu blago ovim poslom. Kako znam? Naravno. Ali sigurno kogod me pominje na ulici u pozitivnom negativnom kontekstu, ništa mene pominje, tako da... Znate šta ovdje ovaj gospodin priprema sa tom aplikacijom, moderno rečeno? Ja sam prezahvalan servisu Darko Glavaš zbog te aplikacije. Jel da? Šalno stranu, ja sam stvarno zahvalan Beograd servisu koji nam u mnogo čemu pomaže u prikupljanju informacije i komuniciranju sa građanima. Mi smo prezauzeti našim delom posla, samim radom i organizacije rada. Beograd servis je neprocenjava vrednost u ovom trenutku. Oni prikupljaju sve informacije od građana, nama prosleđuju, mi preko njih prosleđujemo informacije i one se vraćaju građanima i taj krug je zatvoren i mi lično ne bi imali snage ni vremena da odavimo toliki broj ljudi da se bavi samo komunikacijom s građanima, mi se bavimo komunikacijom sa samim poslom. To i jeste ono kako je na kraju krajeva i management zamislio da sama služba za komunikaciju i koordinaciju radi. To je, sa jedne strane imamo sve te upite građana koji se slivaju ka nama i onda ih razvrstavamo, jer ne treba građanin da zna ko je zašto nadležan. Građanin treba samo da se javi sa određenim problemom. Mi smo tu da im pomognemo i da se kanališe taj problem. Naravno, onda sve to spuštamo na operativu, ne samo operativu Beograd puta, ali između ostalo, znači Beograd put, gradska čistoća, Zelenilo Beograd, beogradski vodovod i kanalizacija. To su preduzeća koje najviše aktivnosti izvode na ulicama. To su preduzeće koje imaju praktično najviše radnika u operativi, ali to su i preduzeće kojima trebamo svi zajednički da pomognemo. Opet, sa druge strane, treba shvatiti da je deo infrastrukture grada takav kakav je. Znači, nisu svi sistemi jednako opremljeni, niti sve može u istom momentu da bude gotovo. Tu je baš ova dobra saradnja među nama i ključ, gde znači jedno preduzeće pomože drugom da se sve aktivnosti najkvalitetnije i najbrže završe. I sada vi, naravno, izvolite. Alo, dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz Višnjičke banje. Pošto se nikada niko nije u Višnjičkoj banji pojavio, niti uopšte nisam čula kod vas da se bilo ko javio. Ja zovem iz Višnjičkog venca. Imamo ovako problem, imamo jedne stepenice koje vode do prodavnice, gde nema gelendera. Znači, popnemo se u stepenice, pogotovo u zimi je užas. Mi očistimo te stepenice, ali već znate kako je. Mi očistimo, sneg padne, ne možemo da se popnemo, spustimo. U stepenicama su pobijeni oni šipovi gde bi trebale da stoje, već znate, rukohvati. Da li bi to nekako moglo da se postavi? Jer stvarno ovde penzioneri, to nam je najbliža prodavnica, penjemo se u stepenice, silazimo, padamo. Ja sam već tri puta pala, mislim, postoji sve, znači samo treba doneti te metalne, jednu dugačku, cev i zavariti, ništa drugo.
Hvala vam, draga gospođo, hvala vam puno. Shvatili smo poentu, Višnjička banja i ovaj problem. Višnjička banja problem. Imali smo nekoliko puta već gledalci da su se javljali iz Višnjičke banje. Konkretno rešavali smo i problem sa onom jednom od većih otvorenih septičkih jama. Nažalost, rukavac Nadi Huj koji je u takvom stanju kakvom je. Konkretno, znači, moram da proverim, znam tačno o kom se stepeništu radi, ali moram da proverim imovinu, ukoliko je imovina grada. Naravno da ćemo poslati Zelenilo Beograd i nadležne službe da naprave sve što treba, ali ukoliko je stepenište izvedeno na privatnom posjedu, mi tada imamo problem da neke stvari rešimo. E sad, kako to onda rešimo? Jer vidite, ovdje problem je velik. Ja znam da su na opštini Rakovice rešavali te rukohvate, mnogo su važni, pogotovo zimi. Dolazio do lomova, kičme i kukova i nekih manjih lomova, ako postoje manji lomovi, kad su ljudi stari, onda svaki prelom može da bude vrlo, vrlo nezgodan, da ne kažem fatalan. Problem jeste kada investitori nešto započnu, to ne završe, ne predaju na održavanje našim preduzećima, znači kao što je jedan dobar deo interblokovih saobraćajnica, parkinga i ostalih stvari pripada našim sugrađanima i onda nemamo mogućnost da reagujemo sa našim komunalnim preduzećima na takvim površinama. Isto je to, znači i ono, gradski put, republički put. Kada se nadležnosti mešaju, to je ono kada pokušavamo zajednički da pomognemo našim građanima, naravno da ćemo učiniti sve što je moguće. Evo baš. I sada vi, naravno, tako to ide kod nas, Dejane. Tako to ide kod vas, znači kažem da te stvari rešavaju inspekcije gradske koje na kraju raščvore sve što je začvoreno na neki način, da li neko kome predu čije zemljište, pa onda delu javnog preduzeća. Sada vi, naravno, izvolite brzo, minut. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Imam jednu molbu za gospodina Glavaša. Ja stanujem u zgradi Narodnih heroja 11, 13 i 15. Situacija se promenila. Tu je vrtić, obdanište deće, naša radost. I tu dolaze svi, prolaze, dovoze decu. Međutim, problem je u tome što se taj naš deo ne čisti i ne pere. A ispred zgrade Narodnih heroja 3, 5, 7 i 9, to se pere. A ovo se skoro u jednom u dva mjeseca opere. Pa bi molila da se tu nešto preduzme. Hvala vama puno što ste javili. Da se opočisti i da se naravno čisti kao i sve ulice, samo zbog te dece i obdaništa. Hvala puno. Hvala puno. Evo, gospodine Zarko. Zapisan problem. Proverit ćemo sad. Neću da branim uvek naša preduzeća, ali nekada moram malo da ih zaštitim, jer na Novom Beogradu imamo ozbiljan problem kada se ulazi u interblokovske saobraćajnice. Pre svega, parkirana vozila i nemogućnost funkcionisanja naših kamiona. Nemogućnost prelaza, apsolutno. Ali zbog toga i oni rade dobar deo aktivnosti noću. Dobro, ali ima to i parking servis, pretpostavljam. Ima, ali svako vozilo koje se odnese sa površine koja nije gradska, znači onda bi u tom slučaju trebalo da plati preduzeće koje je tražilo tu uslugu. To jest onda bi Čistoća, kada želi da učini uslugu našim sugrađanima, morala da plati odnošenje, jer znači ta površina koja nije saobraćena, to jest koja je interblokovska saobraćajnica, gde na neki način, eto, zbog činjenice da nedostaje određeni broj parkinga na teritoriji grada Beograda, ne uklanjamo sva vozila, uklanjamo ih sa zelenih površina i uklanjamo ih baš ukoliko je onemogućen prolaz. Ali ukoliko je onemogućena neka komunalna aktivnost ili radnici sami guraju kontejnere i kante po nekada i po par stotina metara ili ulaze manje vozila pa to rešava manjim vozilima. Molim broj 3 našu režiju, zato što je tu fotografija česmice kod pevca ili kako god. Sa pevcem. Obojce ste sada tu u toj priči da vidimo tu. Imamo otprilike minut dok traje ta fotografija. Evo, pre svega, Dejane, videli smo tamo mnogo radnika Beograd puta dok se to radilo. Jeste, neko ruku je Beograd put bio nosilac posla i... Evo ga, to je pevac, to je posao oštećenja, mislim, tako, Darko? To je posao oštećenja i ovo je baš na dan otvaranja novog trga. Naravno, radnici Beograd puta su najveći teret samog proširenja pešačke zone podnela do sada i činjenica je da bez njihovog kvalitetnog rada ne bismo imali ovih nekoliko novih ulaza u gradu, znači pre svega ulica Vuka Karadžića, sada Cara Lazara, koja će se i u nastavku ove godine rešavati. Ona tamo pored, levo, treba da se preusmeri.
treba da se preusmeri, jeste, i to je studija pokazala i to će se uraditi u narednom periodu. I sad tamo pravo ne možeš više, to je sad pešačka zona. I proširuje se pešačka zona i tako, naravno ono što je važno našim sugrađanima, počeli su radovi i u Zmajovinoj ulici, bravo, koje takođe uskoro treba da nastavi Beograd put. Pitanje Beograd... za Dejana jeste sada koje su naravno aktuelni radovi, evo, dobili ste šlagvort. Između ostalog završili smo ulicu Cara Lazara i taj deo Crvenog petla, ući ćemo u nekom doglednom periodu Cara u Zmajovinu, to je taj jedan paket proširenja, prošlogodišnji paket proširenja peške zone kroz grad. Nedavno smo završili Radničku, zbog velike gužve nismo, odustali smo od ovog vikenda da uradimo drugu stranu Radničke ulice, uveliko su pripreme za maraton. E sad, to je posebna priča danas. Posebna priča. Od većih radova radimo u okviru sanacije jako puno ulica na svim gradskim opštinama. Braničarska je u toku do infrastrukturnih brigada u jednom delu. Počinjemo, ima nas svuda. Baš puno ulica da ih ne nabrajam, ali dosta se radi. A nije, kao da neke male zloće se šetaju noću po Beogradu, potvaraju one udarne rupe. Ja ne znam kako to ide, kako to funkcioniše, znate vi možda, kako se stvori rupetina tamo da nije bila juče, danas ideš na posao i bam, samo, kažeš, šta je ovo, vratiš se, rikaš, vidiš, kad ono... To je normalna, razumljiva stvar, zato što se redovno održavanje ne podrazumeva samo krpljenje rupa, već i zamena habajućih, pa i nosih slojeva asfalta, pa nekad i podloga nad gradskim obraćenicama, usled raznih razloga, malo se toga radilo u posljednje vreme, mora mnogo više se menjaju kompletni potezi habajućih benesa, to se košta, ja razumijem se, je to teško, ali zakrpiti rupu je samo privremeno rešenje i onda smo napravili opet slabo mesto, ništa se drugo nije desilo, to je privremeno rešenje. Zakrpa, brat. Mi ove godine sigurno, mogu da kažem, 50% više i brže krpimo rupe nego prošle godine, napredili smo tehnologiju, bacili smo neke mašine koje posto ubrzavaju samo stvar, ali nikad dovoljno krpača, kako ih mi zovemo. Krpač, pa da. Moraju se opredeliti sredstva za veće radove, a ne za veće radove da bi Beograd put zaradio, pa za Boga nam bude dobro nacionalno preduzeće, već i to je suština redovnog održavanja. Kolovozi se moraju skidati u punoj širini, kao na primjer Radnička ulica koju je neko prošao posle problema, prošle vikend, pa prošao Radničkom ulicom, ono izgleda svetski i ono će potirati dugo. Kao i sve te ulice, Tošin Bunar smo prošle godine radili za maraton, veliki potez, to nam je toliko olakšanje za ovu godinu. Ajmo sad ovako, od Pinka prema Dvoru, sa desne strane je Američka ambasada. Znam da čekate, sačekajte, molim vas samo da ovo pitam, ili ja ću da pitam pa ćete vi da se uključite, ali da ja da postavim pitanje. Dakle, taj pravac od Pinka gore do Belog Dvora, do Dvora, sa desne strane Američka ambasada, to je krpež do krpeža, ima jedno četiri otvorene rupe koje mi vozači, koje tu da vozimo često, vozimo kao slalom. Gledajte, kažem, veleslalom. Te rupe su već zatvorene. Jesu? Da. A kad će to da se uradi, generalno da se to sredi, jednom za uvek? Beograd put izvođačka firma, mi volimo da dobijemo sve to, da rešavamo za uvek, ništa nije, ali mi volimo da radimo. Pitanje je za, pre svega, sekretarija za saobraćaj, odnosno za direkciju za puteve naše. Ali dozvolit ćete... Ali na kraju krajeva pitanje je sredstava koje mogu da se opredele u datoj godini za nas. Samo malo da pojasnim. Ipak sad da jeste, ali 2014. godine kada smo imali one katastrofalne poplave, tako je, ogromna količina resursa je preusmerena tada da bi se saniralo, to je da bi se vratio život u određene delove grada. Dobro. Znači, to je i Lazarevac, i Obrenovac, i ostalo. I tada je činjenica deo stvari ostao neurađen u samom centru grada. Ove godine se vraćamo u neku dinamiku i od sledeće godine praktično, znači, povećavamo to. Jednostavno, ne možemo nešto da rastežemo do iznemoglosti. Ovo jeste ekskluzivan pravac. Jeste. Nije to jedini pravac, imamo mnogo takvih pravaca. Mnogo ekskluzivnih pravaca imamo u gradu, koje su pod navodnicima zaboravljeni. Darko je pokušao da upakuje to moju rečenicu, da je mnogo razloga zašto su prosto sredstva ovoliko ove godine. Pa tu ste momci da kažete, da to... Ali maksimalno izlazimo u susret našim sugrađanima, maksimalno se radi, znači, pre svega na zatvaranju tih udarnih rupa i gde god je moguće, jer ekipe Beograd puta se stvarno vide svuda. Evo, kaže, kad radimo celu površinu, onda je to, ja sam rekao, zauvek, hvala Bogu, ništa nije zauvek, ali za neki duži period. Ajte vi sada, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ne znam ko je nadležan, mislim, Dragaš, gospodin Dragaš. Gospodin Glavaš. Šta se čeka sa obeležavanjem ovog proleća pešačkih prelaza onom belom farbom? 90% ih je u Beogradu neobeleženih. Ako mogu da se obeleže bar ispred škola i ispred obdaništa. A što se rupa tiče, na Slaviji iste rupe stoje već mesec, dva, tri dana.
hvala lepo. Stavi gde? Samo kažite gde konkretno vi prijavljate sada problem. Gde su rupe? Ne, rupa, nego farbanje. 90 rupa, već 2 meseca stoje. A farbanje ulice? 90% neofarbanih pešačkih prelaza. Gde? U Beogradu. A generalno pričate? Pa u celom Beogradu. Dobro, sad ćemo čuti. 90%. Hvala puno na javljanju. Ok, sa ovim ne bi smeo da se složim do kraja. Dobro. Pošto ekipe signalizacije koje su takođe sastavni deo našeg Beograd puta, intenzivno rade od kraja februara, to jest praktično počeli su pre nego što je završena zimska sezona, jer farbanje, to jest obnavljanje vertikalne i horizontalne signalizacije počinje sa prvim lepim danima po završetku zimske sezone. Zimska sezona je zvanično završena 15. marta, ali počeli smo pre toga već u februaru da iscrtavamo, urađena je cela maratonska trasa i sada se polako širimo po ostalim delovima grada. Tako da, kolega, ove signalizacije se intenzivno bave upravo zonama škola. Isto ne mogu složiti da je 90% činjenica da prosto nas nema dovoljno. I slična je situacija i sa pričom signalizacije kao i sa pričom operative. Prosto mora nešto da se više uloži da bi duže trajalo. I ono što je važno, znači sledeća stavka, pošto je naš gledalac spomenuo Slaviju, kružni tok Slavija sada ide u kompletnu sanaciju. Moram da odmah sam je juče prošao upravo Slavijom, jer to je deo trase maratona, tih prosto rupa možda postoji na šinskim prelazima, šinski prelazi su jedan problem, ura konceptualno sreće u gradu, mora da se nađe ljudi da se posvete tome, imamo problem i tih baštice šinskih prelaza, duži, dublji problem, nećemo sad njemu. Ali udarna rupa na Slaviji ne postoji nijedno. To je u redu, ako mislite u tramvajskim bašticama koje vode prolaz obuđenja, i to je u redu, to nije nam u nadležnosti po posljednim nalazima radimo i skoro smo krpili, ali sama Slavija nema tih. Ajte vi, ajte ovako. I moram ja da puštam ovde neke svoje video priloge da ne bude da sam radio cijelu noć za džabe, ako ništa drugo. Ali šalim se, naravno, ali ajte sad vi. Ako možemo što kraće da to spakujemo, izvolite. Izvolite. Pozdrav svima. Evo, ponovo za gospodina Glavaša jedno pitanje. Čuli smo se pred vaš onaj dan Novog Beograda. Zovem iz omlinske brigada 3844. Obećali ste doći će da potpešu ovo drveće, jer naša ulica, nemamo parking, jedini smo, to je Banja Lučka zgrada, pošto pretpostavljam znate koja je. Ovaj parking koji je, ovaj ulica je dole, ima ispod i znači 3 reda drveća. To je sve uraslo, oni su u dvorištu uradili, ali to ništa nisu pipnuli, sijalice se čak ne vide. Sablasno izgleda uveć. Eto to. To bi bilo to. Izvali smo gradsko zelenilo Novi Beograd 2 puta, jedan fini mladić se javio, međutim odgovora nikakvog nema i niko ništa nije uradio, počelo je da lista, rezultata nema. E dobro, sad ćemo ovako da čujemo. Hvala vama što ste zvali, što ste ukazali na ovu priču, hvala. Stabla ne orezujemo trenutno, trenutno radimo intenzivno otkos. Čim se završi otkos, idemo u sledeću aktivnost, a to je orezivanje i slične stvari. Dobro. Znači, jer najvažnije je da stignemo otkos, kako, pošto je trava u nekoj visini u kojoj ne bi trebalo da bude. Ne bi trebalo. Jeste. I pa opet je bio pozitivan vremenski period, izuzetno pozitivan, znači mnogo sunca, dosta padavina i idealni uslovi da poraste trava. Poraste trava, ako neka raste. Tako da je otkos sada. Vremenska prognoza. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas prolazno ono oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i jakim severozapadnim vetrom. Najviša temperatura od 20 stepeni na severozapadu do 26 stepeni na jugoistoku Srbije. Sutra sunčano i malo svežije, ali i dalje toplo. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 10, najviša dnevno od 19 do 23 stepena. Za vikend pretežno sunčano i veoma toplo. Najviša temperatura u nedelju od 26 do 32 stepena, ali uz postepeno povećanje oblačnosti. Početkom sledeće nedelje umereno oblačno i svežije, temperatura u postepenom padu. U ponedeljak nas očekuje temperatura od 22 na severozapadu do 32 na jugoistoku Srbije, dok će utorak u svim predelima biti svežije. U Beogradu nas danas očekuje prolazno oblačenje i manje osveženje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i jakim severozapadnim vetrom. Najviša temperatura 22 stepena. Za vikend u glavnom gradu sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura u nedelju do 30 stepeni. Početkom sledeće sedmice umereno oblačno i svežije, temperatura u postepenom padu. Očekivane biometeorološke prilike mogu relativno nepovoljno uticati na osobe sa cerebro- i kardiovaskularnim oboljenjima, kao i na asmatičare. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu bolova u mišićima, razdražljivosti i glavobolje.
Dragi prijatelji iz Lasti, izvolite. Dobar dan, poštovanje, pozdrav vama i vašim gledalcima. Danas se saobraćaj u Lasti odvija u skladu sa redom vožnje za četvrtak radni dan. Ukupno je angažovano 537 autobusa kojima se obavlja 5342 redovna polaska u svim vidovima saobraćaja, gradski, prigradski, međumesni i međunarodni. I prema informacijama koje dobijamo od dispečerskih službi svih poslovnih organizacija i radnih jedinica Laste, do sada su polasci obavljeni bez zastoja i bez nekih većih kašnjenja. I nadam se da će tako biti do kraja radnog dana, da će ovaj planirani red vožnje apsolutno biti ispoštovan. Svi putni pravci su prohodni, vremenski uslovi su povoljni za odvijanje saobraćaja, tako da se saobraćaj odvija nesmetano. U međunarodnom saobraćaju do danas imamo mali kašnjenje na određenoj na jednoj liniji, to je linija iz Holandije i Belgije koja je krenula iz Amsterdama u 6:30. Po redu vožnje bi trebalo stigne u 11 časova, ali zbog određenih procedura na granici, ne znam tačno kojih i nebitno, autobus očekujemo tek u popodnevnim časovima oko 16-17 časova. Posada se u principu javlja čim pređe na graničnom prelazu na ulaz u Srbiju. Ostale linije naravno funkcionišu u skladu sa redom vožnje. Danas od većih evropskih gradova imali polaske za Montpellier i Milano, za Italiju Padova, Vicenza, Verona, Breša, Milano, Genova u 11 časova i večernji polazak za Švajcarsku u 20 časova, Beograd, St. Gallen, Cirih. Svi oni uobičajeni polasci naravno se obraćaju van sezone za Crnogorsko, Hrvatsko, Primorje i sve druge destinacije, a sve detaljne informacije o tim polascima, dolascima, cenama i sve druge što interesuje vaše gledalce, naše putnike i sve ostale sugrađane vezano sa obraćanjem preduzeća Lasta Beograd, pored svih telefona autobuskih stanica koji su naravno dostupni dispečerskoj službi, poslovnice i sve ostale, najjednostavnije, najbrže i usput besplatno putem telefona call centra 0800 334 334, od 00 do 24 časa mogu se dobiti sve potrebne informacije ili naravno uputiti na druge službe i gde se mogu dobiti tražene informacije. Putnicima koji su na putu i voznom osoblju ili tek kreću želimo srećan put i udobnu vožnju. Vozačima naravno uvek oprez, pogotovo čim počne neka kišica, golove su klizni, tako da nikad nije odmet veće rastojanje, manje brzine. I to bi bilo uglavnom sve za ovo javljanje. Vama lepo i srdačno ovo popodne i ovaj dan i još jednom srdačan pozdrav iz Informativnog upravljačkog centra saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. Šta reći, sve ste rekli i hvala puno na ovom javljanju. Mi ćemo uvek, naravno, i sada iskoristiti priliku, evo, nas trojica, svi vozimo, je tako? Svi vozimo. Vežite se, molimo vas, upalite svetla, molimo vas, dajte migavac pre nego što ste otišli u krivinu. Posle toga je apsurdno. Gledajte pozadi da su se svi vezali i to je mnogo važno. Uopšte, vodite računa pre svega o deci koje su na putu, koje su van kola. I odložite telefone. Bravo, Darko. Telefoni služe da se telefonira, vožnje služe da se vozi. Telefon i kuckanje dovodi do onih spotova koje smo gledali i koje ćemo puštiti nekom drugom priliku. Toliko za danas, nećemo mnogo da... I dok je tu Beograd put sa nama, molim vas, vodite računa o našim radnicima koji se nalaze u saobraćaju. Bravo. Jer većinu aktivnosti izvodimo baš pod saobraćajem kako ne bi ugrožavali neke normalne tokove. Razne stvari. Svi su obeleženi propisno, svi imaju radne uniforme, postavljena signalizacija, ali ponašajte se i vi u skladu sa postavljenom signalizacijom i vodite računa o tome da se još neko nalazi na kolovozu osim vas. Broj 1, to je promo broj 1 na 8 kod naše režije i to će nam biti šlagvor za nastavak priče. Broj 8. Zovem se Joti Slobodan, bolujem od multiple skleroze. Po medicini to je neizlečiva bolest. Ja pokušavam da pobedim trčanje. Ako mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti. Kad mogu ja, možeš i ti. Kad mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. Pitanje je postavljeno. Pre svega, Dejane, Beogradski maraton, to će biti, znači, veličanstven događaj kao i uvek u Beogradu, ceo svet će biti tu, bit ćemo prisutni globalno, jer se takve stvari obilaze svet kao lepe slike. Imamo one ružne, a imamo lepe. Ovog puta smo centar sveta u lepom smislu. Šta vi kažete? Da bi to bilo tako? Da bi to bilo tako, pre svega neophodno da ta podloga po kome se trči bude u ispravnom stanju, to podrazumeva da nema udarnih rupa, da nema velikih objekata, odnosno šahtova i šibera, čime se mi intenzivno bavimo već prethodni period. Danas i sutra mi faktički radimo glazuru te trase, da prosto ne bude, da se dovede u bezbedno stanje za trkače. Usput smo i tunel terazijski oprali, jer će tog dana biti jako puno
prosto i turista u gradu, tako su ogromno broj ljudi se očekuju tog dana. Tunel smo večeras... Je gotovo to? Večeras još peremo tunel. Osam noći je u planu. Četiri je bilo ka Novom Beogradu, četiri ka gradu. Zatvarali smo potom da ne bi pravili velike gužve u saobraćaju. Od 10 uveče do 6 ujutru. U jednom trenutku smo ustupili i deo i vremena i prostora EDB, odnosno Elektrodistribucije Beograd, koja je velike svoje bitne, hitne radove odradila na nekoj trafostanici. Nažalost, niko neće zameniti sjelice, jer se nije našlo vremena za to, ali verovatno će to uraditi u jednom trenutku. O Trajskom tunelu, našem jedinom tunelu, tako u gradu, ali će i on zablistati za maraton. To je jedna od aktivnosti, to jest jedno od preduzeća koje izvodi sve što treba da bi se desio maraton. Dejan je skroman, znači to je radilo 15-ak ekipa, što ekipa operative, što ekipa signalizacije, jer cela trasa je sanirana, cela trasa je ofarbana, to su stotine kilometara, znači maratonska trasa je na teritoriji Beograda, iako je ono 42 km, jedan krug od 16 km se ponavlja, tako da je to 30 km po gradu. Na tih 30 km više stotina km je iscrtano, hiljade udarnih rupa su sređene. Od početka godine preduzeće uradilo skoro 5000 udarnih rupa. Naravno, urađen je otkos na svim parkovskim površinama koje su uz samu trasu. Sređeni su svi parkovi, gradska čistoća radi niz aktivnosti uz pranje tunela, sada radimo pranje Brankovog mosta, radimo sve što je moguće da bi se naš grad predstavio, jer sve više je lepih slika koje odlaze iz naše grade. Sve više, i to su prepoznali i turisti, to su prepoznali na kraju krajeva svi gosti glavnog grada, da li iz regiona ili iz zemalja u okruženju. Evo imamo sve više ljudi sa drugih kontinenta. Evo gledamo, to je ovo su slike koje su 2014. napravljene baš za vreme trajanja tog maratona 27. I nastavit ćemo priču, ali ne smeta i da se neko uključi, jako gledamo ove slike, zar ne? Izvolite, odakle vi zovete? Odakle zovete? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, evo gledamo ove divne slike Beogradskog maratona. Prelepo, taman se uklapa sa mojim pitanjem. Ajte. Evo, ja vas puno pozdravljam, Bakarado. Bakarado, izvolite. Puno dok vas nisam čula, malo sam bolesna, ali proći će. Pa ja sam. Imam jednu molbu za gospodina Glavaša, kao uvek, evo, žao mi je što ga moram učiti, ali to je samo molba ako može. Kažite. Molim vas, evo vidim sad se uređuje i Beograd i Srbija i prelepo je sve što se radi. A mene uvek muče neke stvari, možda malo posebne, ali sve su naše. Ja molim gospodina Glavaša ako može ikako da se uključi u taj sistem i uređivanje grobalja, recimo naročito stari grobalja, kao i novo groblje i naročito centralno parcela 30 koja je jako strma. Kad je bilo ono kišno vreme, to su bujice išle između spomenika i grobova. Aha. Pa ako može i to da dođe, ili bar da uđe u plan, da se to malo uredi. Hvala vam puno što ste zvali, to je isto jedno vrlo važno i aktualno pitanje, za gospodina Baltovskog. Za gospodina Baltovskog jeste, ali groblje već rade mnogo toga da se praktično svako od grobalja pretvori i u spomenik kulture. Da se vratimo mi priči, hvala puno, kad dođe gospodin Baltovski to ćemo rešavati, a sada evo gledamo divne slike, vraćamo se Beogradu i maratonu. Na trasu maratona. Ono što ljudi ne vide, nekoliko hiljada radnika je na ulicama u tom momentu, praćeno sa skoro 1000 predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova, policijske brigade za grad Beograd, uprave saobraćajne policije, redarske službe i svi ostali. Jednostavno, ovih dana grad Beograd praktično živi maraton na neki način, tako da ja koristim priliku još jednom da pozovem sve ljude dobre volje. Ne morate da istrčite ni maratonsku trku, ni polumaratonsku trku, ali prošetajte tih par kilometara trke zadovoljstva zbog vas, zbog vašeg zdravlja, jer kretanje kao aktivnost je najprirodnija aktivnost i najzdravija za svaki organizam. Imaćemo povoljne vremenske uslove baš za... Eto, za rekreativce. Za rekreativce. Ali za ove što trče... Za maratonce, polumaratonce pravimo neke nove punktove na samoj trasi, što maratona, što polumaratona, gde će moći da se osveže, gde će moći da se praktično okrepe, to jest i na neki način istuširaju. Gradska čistoća će postaviti nekoliko mesta sa tuševima gde će radnici pomagati baš tim trkačima ukoliko budu najavljeni vremenski uslovi, a to je preko 24 stepena.
Naravno, tu je Gradski zavod za hitnu medicinsku pomoć. Još jedan apel, naravno, našim sugrađanima, to je da taj dan izađu na ulice, pozdrave sve i goste i trkače na neki način, ali i da taj dan uklone sva vozila sa trase Beogradskog maratona. A zna se gde su? Zna se, znači pre svega zona starta, zona cilja, Terazije, Bulevar Kralja Aleksandra i ono što je jako važno, sam Tošin Bunar, Vojvođanska Nehurova i te ulice, znači uz blokove baš kuda prolazi maratonska trasa, ekipe parking servisa će celu noć da rade na uklanjanju tih vozila, da ih premeštaju u neke bočne ulice, ali što nam više pomognu sugrađani, to će nama biti lakše da realizujemo sve aktivnosti i naravno taj dan koristite javni gradski prevoz, on će ići izmenjenim trasama, ali će se javni gradski prevoz kretati. Ukoliko već morate negde da idete, najbolja alternativa je definitivno autoput. Autoput, znači, dobro. Što preko autoputu i to da koristimo. Dakle, sada vi izvolite, odakle zovete? Ajte, izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih da postavim jedno pitanje. Radi se o fiskalnim računima. Mm-hmm. Toliko ih imam da ne znam, 10 godina ih već čuvam, što kaže, a ne smem nigde da ih bacim, ne znam šta sledi posle. Kako da se rešim toga? Imate puno fiskalnih računa. Molim? Imate puno fiskalnih računa. Da, da. I ne znam, a koliko, šta to znači puno? 2 sanduka, 3 sanduka? Ma koji imam tonu i ako ne i jače. Uff. Verujte. Dakle, vi ste šampion, molim? Šampionka fiskalnih računa. Baš tako, baš tako. Odakle zovete? Iz Zemuna. Iz Zemuna zovete? Da. Znači, što se tiče fiskalnih računa, evo jedan savjet našoj gledateljki. Fiskalni računi treba da se čuvaju samo od tehničkih uređaja koji su u nekom garantnom roku i slično. Ste čuli? Znači, jedino ima ona obaveza svakog prodavca da da fiskalni isečak kada se napušta prodavnica, ali ukoliko je to roba koju, znači, koristimo za... koja nije u nekom garantnom roku, taj fiskalni račun se posle toga može baciti. Imam ideju. Jeste tu? Kaže. Da, da. Ide 1. maj. Prvomajski uranak. Dobro. E sad, sačuvate one, što kaže gospodin Glavaš, te što su u roku neke garancije, tako da to vam treba. A ostalo, za potpalo. Zabranjeno je paliti vatru na celoj teritoriji grada Beograda. Petoga, vidite. Čujte, neće da gori, to neće da gori dok neće je gori. Bre, Dinkiću, šta si to radio, bre, kako neće gori? Neće da gori. Pa šta ćemo da radimo, šta? Pa kako da, ajmo, imamo. Pa evo, tu je gospodin Glavaš, rešit ćemo problem. Ostavite nam adresu, kažete gde ste vi. To. Gde ste nalazite, tačno? Železnička 33 Zemun. Gospodine Glavaš, molim vas, neka možete da odlučite da ode ekipa i da pokupi te račune. Možemo da napravimo. Ali samo uz obećanje da nam posle jave da koliko je toga bilo. Naravno. Da upišemo rekord, možda za Guinnessa. Pa jeste šta. Evo, doći će ekipa, gospođo, ostavite i broj telefona u režiji, nemojte javno. Ostavite broj telefona, ime i prezime, adresu smo zapisali. Doći će ekipa gradske čistoće. Pripučujemo ovako nešto. Slažem se da je možda prvo uputstvo kada su se pojavili fiskalni računi bilo malo nedorečeno. I mogao se desiti ovakav slučaj. Naravno, tu je uvek papir servis, tu je naša gradska čistoća koja radi reciklažu, tako da jednostavno pomoći ćemo gospođi da se reši. Znači, ovo što ja predložio za prvomajski uranak nije dobro. Prvomajski praznici stižu, ali vatra se može paliti samo na za to opredeljenim mestima na način koji je najbolji. Ono što predlažem svim ljudima dobre volje, a to je lepo ima da se kupi već gotov roštilj, odu negde na mesto za izlet i naravno kada se završi ceo taj skup, pokupi se smeće i ostavi se ili ukoliko je sud za smeće. To sam primetio, neće smeće neće da skupe. Ko pokupi smeće da mu umre majka, otprilike tako. Jednostavno, setimo se i onih nemilih scena kada se zapali određeni deo, ili njive nečije, ili šalo na stranu, vodite računa, to je mnogo opasno, pogotovo kada je ovo toplije vreme naišlo sada, dakle, vatra ovako bukne. Pričat ćemo o planovima Beograd puta, odmah posle vas, naravno da uvijek imate prednost. Izvolite, odakle zovete? Halo. Dobar dan. Dobar dan i poštovanje, Mira Katić iz Zemuna, uvijek mi je drago kad ustam da se uključim. Gospodine Glavaš, mnogo ste vredni. Hvala. Ja ću kratko ovako. Prvo, Zemunsko groblje.
uređene glavne staze. Moja parcela prva 94 spomenik, prodate su mesta na stazama. Ja se dopisivala, odgovor imate 6 cm, da izvinete, ja šim po tuđem groblju do svoga. Pored ograde prema ulici ništa sređeno, tu preko grobova Bog vam pomogao ako stignete. Drugo, već par puta sam zvala prirodnice Aleksandra Dubčeka u Zemunu, znači pričam Zemun kao Zemunu, stajalište autobusa 15, 45 i 81, rupe. To je ta na kasom koji treba presući, to je pred par meseci sam vam isto rekla. Bulevar Mihajla Pupina, Novi Beograd 201 ispred. Imaju 10 linija, ni jednu po zelenom vencu. Gradsko saobraćajno nema sluh ako želi pomoć građana. Znači nemaju sa presedanjem 65-ice kod opštine. Vama svaka čast, mnoge stvari koje sam se javljala, vidim da su bile učinjene, a mnoge stvari stoje stand by. Ako ja trošim telefon kao penzioner i to dosta boleta, ne malo, ja bih volela da malo oslušnu, nema mobilnog autobusa, ima, stalno me zatvaraju, ja sam invalid vrata, pri izlasku i jednostavno, još jedno, Milano Zelca 23H, ispred ljudi, kose, trave, to je preko puta solitera 37 Prvomajske. Trude se, čiste se prirubnice onim aparatima, peru se ulice, kosi se trava, održava se. Kjerova gomila. Ajmo malo komunalci prošetajte, pa po džepu. E vaš, bravo. Hvala vam što ste se javili. Prvo da čujemo vas u vezi ovih... Aleksandar Dubček je na trasi polumaratona i igra slučaja baš danas se krpi. I tu je priča da bi trebalo ceo taj potez Aleksandra Dubčeka se zameni malo možda sa podlogom da bi ono trajalo. Mi ćemo zakrpiti kao što smo krpili u prethodnom periodu, ponovno se rupe otvoriti, ali evo igra slučaja baš danas treba zakrpiti te rupe. Baš to što gospođe. Baš to je. Imali smo dosta problema baš u samoj ulici Aleksandra Dubčeka i sa vodovodnom i kanalizacijom, to jest sa kolektorom. Tu je... Ali gospođe ukazali na mnogo problema. Dobro, činjenica je, problemi su tu i problemi se dešavaju. A opet, sa druge strane, tu je komunalni sistem i on pomaže da se određeni problemi reše. Nijedan problem, tj. Niko nije nikada rešio sve probleme, ali tu smo uvek da olakšamo život našim sugrađanima i definitivno ćemo deo ovoga ponovo uraditi, znači nešto što, nažalost, ono što ne možemo da promenimo, to je ljudska priroda. Automoto Savez Srbije, molim, ako možemo to da dobijemo sada, ako imamo taj prilog, bilo bi lepo da to sada vidimo, samo da pogledamo, imamo, izvolite. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Mestimično slaba kiša i lokalni pljuskovi koje meteorolozi prognoziraju za danas sigurno će otežavati vožnju. Po kiši je vidljivost manjena, duži je zaustavni put vozila, a veća količina vode koja se zadržava na putu predstavlja još jednu dodatnu opasnost na deonicama gde ima kolotrga, rupa ili drugih oštećenja jer su popunjena vodom pa se ne vide. Dolaskom lepog vremena povećao se i broj vozila na putevima, ali i na saobraćajnicama unutar gradova. Međutim, pojačan intenzitet saobraćaja donosi i veći broj saobraćajnih nezgoda, pa je tako u posljednjih 30 dana na putevima u Srbiji zabeleženo preko 2700 udesa u kojima je više od 1320 ljudi povređeno, a 27 osoba je smrtno stradalo. Zato apelujemo na sve vozače da se u saobraćaju ponašaju krajnje odgovorno u strogu primjenu ograničenja u brzini kao i svih ostalih saobraćajnih propisa. Ulazimo i u period građevinske sezone što na putevima donosi veće prisustvo putara. Javno preduzeće Putevi Srbije podsjeća vozače da pažljivom vožnjom doprinose bezbednom i nesmetanom radu putara, ali ujedno bržem i sigurnijem obavljanju saobraćaja na tim deonicama. Počeli su radovi na izgradnji čeone naplatne rampe i baze za održavanje puteva kod Vrčina. Do 19. aprila u vremenu od 7 do 17 časova planirani su radovi na izgradnji novih službenih prolaza na autoputu između Vrčina i Begaljičkog brda u smeru ka Nišu, zbog kojih se saobraćaj odvija krajnjom desnom stranom. Semafor reguliše saobraćaj i na izmenično propušta vozila na delu državnog puta prvog Bereda kod Požege u smeru ka Užicu, kod nadvožnjaka gde se put ukršta sa prugom. A danas je predviđeno samo jedno potpuno zatvaranje saobraćaja između Niša i Pirota na delu kod Čiflika i Staničinja i to u vremenu od 14 do 16 časova. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 20 minuta. Upozoravamo vozače da je telefoniranje i slanje poruka u toku
vožnje i još jedan uzrok čestih saobraćajnih nezgoda jer smanjuju koncentraciju i usporava reakciju. Ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost, a na našem sajtu ams.org.rs možete pronaći sve informacije o obaveznim međunarodnim vozačkim dokumentima kao i mapu prohodnosti svih puteva u Republici Srbiji sa aktuelnim vremenom zadržavanja na našim graničnim prelazima. Vozačima želimo srećan put. E, dobro, sad ćemo da pustimo ovaj, još jednu reklamicu za ovaj ovogodišnji maraton, to je broj 9. Opet kao svojevrstan šlagvort za događanja u Beogradu, a glavno sad događanje koje je pred nama jeste upravo taj naš maraton. Maraton. Izvolite. Ja sam spreman za maraton, da li ste i vi? Mi ćemo trčati 16. aprila. Možeš i ti, a možemo i svi. Spremno je sve, idemo svi. Moji studenti su spremni za maraton. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. Subota, 16. april. Rekao je da je ovo šlagvort, izvolite. Jeste, sam maraton kao maraton počinje 16. aprila, ali kao što smo već rekli, neke aktivnosti su počele mnogo pre. Ono što je važno, izmene na trasama javnog gradskog prevoza i zatvaranje same maratonske trase počinje već od petka. Dobro. Znači, od sutra počinje, pritom već sutra kreću i događaji koji su u okviru Dana Beograda. Tako da će naši sugrađani već oko 10 sati moći da vide orkestar policije, vojni orkestar, konjicu i slično, koji će proći kroz Knez Mihajlovu ulicu i proći dalje ka Kalemegdanu. Tu će biti počasni ploton i sve ostalo. To jest, to simbolizuje predaju ključeva grada od strane Turaka ka Srbima. I to je onaj dan kada praktično grad Beograd počinje svoju istoriju kao evropska metropola. I to je nešto na što podsjećamo ljude svake godine. U večernjim satima, već od 22 časa, počinje polako izmeštanje trolejbuskog saobraćaja sa poteza od Palate Albanije do Slavije i počinje polako zatvaranje dela uz Dom Narodne skupštine, to jest ulazak iz Takovske u Bulevar Kralja Aleksandra. Izmenjen režim na tim delovima trase je konkretno kod Narodne skupštine do 14 časova, a na samim Terazijama do 19 časova. Tako da naši sugrađani treba da se spreme na to da će skoro sve linije koje se nalaze u toj zoni ići alternativnim pravcima, a da deo linija ukidamo. Sama maratonska trasa se sukcesivno zatvara od 10 časova ujutru i u kontinuitetu je zatvorena do 14 časova. 6 sati traje maraton. 5 sati. Ko prođe za 6 sati, prošao je, ko nije prošao, završeno se maraton. Praktično ta vremenska rampa je na petom satu koji je stigao do određenog dela trase. Ko nije, on ima opciju, a to je da ga pregleda odmah na licu mesta doktor koji je uvek učestvuje u trci i koji procenjuje da li on može ili ne može da nastavi. Ukoliko ne može da nastavi, znači ulazi sa nama u vozilo javnog gradskog prevoza i bude transportovan do cilja. Naravno, određeni prolazi će biti s vremena na vreme pušteni, posebno na Novom Beogradu, uz koordinaciju Uprave saobraćajne policije, tako da apel svim učesnicima u motornom saobraćaju, pre svega strpljenje, ali slušajte sva uputstva koja dobijate od saobraćajne policije koje dobijate od redarske službe i od komunalne policije koje će također biti na određenim delovima na trasi. Dođite svi da se zajednički zabavimo i da proslavimo praktično ovaj velelepan atletski događaj. Odmah posle toga nas čeka u nedelju otvaranje moto sezone sa jedne strane, a sa druge strane imamo pešačku nedelju. To jest u okviru Dana Beograda se zatvara potez takođe Terazije od Palate Albanija do Trga Slavija od 10 do 17 časova, gde će biti 20 koncerata na otvorenom besplatnih za naše sugrađane, gde će biti 15-ak postavki što gradskih pozorišta, što ustanova kulture, što dečijih ustanova, gde će svako prezentovati svoj rad i gde ćemo da napravimo jedan mali sajam na otvorenom. Ajte, molim vas, ako možete što kraće, još vas ćemo da uključimo, posle toga više nećemo moći, izvolite. Dobar dan, iz Kragujevca zovem. Kako sam se uključila u emisiju, ne znam šta je tema, ali pretpostavljam, u stvari vidim sve i svašta.
Imam jednu molbu i vrlo praktično pitanje. 2011. 31. decembra sam zatvorila Sur trg koji sam imala 20 godina. Niko ne zna da mi kaže koliko i šta od dokumentacije čuvam. Znam da čuvam bilance trajno, ali sve drugo ne. Račune, ne znam, trake, Janka, Marka, uopšte ovde upravi prihoda ne znaju da mi kažu. Ja se izvinjavam, možda nisam na pravom mestu, ali molim vas, ako ne znate, nekako se raspitajte pa da dođem do vas, da znam šta da radim sa tom gomilom hartije. Evo ovako, da se dogovorimo prvo nešto. Prvo, na pravom ste mestu. Dobro, hvala. Bolje mesto od ovoga u ovom trenutku ne postoji. Hvala. Hvala vama. Da. A normalno. A drugo, ostavite broj telefona. Dobro. Evo, gospodin Glavaš je uzeo na sebe. Ostavite broj telefona, recite ste našoj Ivani, ona već verovatno to već zna. Da. Zapisat će, pa ćemo da vidimo, da se raspitamo šta i kako u tom smislu da dobijete pravi odgovor, bez obzira što ste iz Kragovica, pa vi, pa Bože. Hvala Bogu. Uskoro će Kragovic biti predgrađe Beograda. Pa to blizu. Pa kad može Lazarevac da bude opština, tako je. Samo treba imati veru i treba ići napred. Tako je, bravo. Recite mi samo, jer pada kišica u Kragovicu? Pa padalo je malo, sad neko sunce progrejava, ali ja pošto čuvam unučicu od 15 meseci ne mogu napolje, jer... A volela bih da prošetam. Ja da? E, hvala vam puno, draga bako. Molim. Draga bako, hvala puno iz Kragovica. Nije naša tema, ali tu smo da pomogu. Pa dobro. Postoje pravilnici o čuvanju tog službenog... Pa to bi trebalo jedno da se nekako objavi. Papirologije. Imamo pravnu službu u gradu, pomoći ćemo. Trebamo naći prazni naziv, a na internetu može naći sve. Kakvi su u najkraćem planovi kad je Beograd put u pitanju? Veliki su planovi Beograd puta. I dalje mi, evo već, i treću godinu zredom se izlačimo iz nekog problema koji su... Iz poplava. Iz poplava, bravo, jednom rečem poplava. A da kažem. I radimo više od maksimuma i prošle godine, sad radimo više nego prošle godine, pa sad izračunajte koliko je to. Nadamo se podršci grada, rebalansima uvek, naravno se nadamo pozitivno, veliki su planovi. Ja vam želim od srca da te planove realizujete i da ove sve rupe, što kažu, privremeno zakrpimo, ali da imamo, da uđemo u tu neku fazu kada budete bili u situaciji, a to najviše volite, i to ste sami rekli, da se to kompletno sve sređuje jedno po jedno i da ovaj grad konačno, i kad dođu ti turisti, a dolaze sve češće... Ono što je važno, baš Dejan je to lepo dao uvod, postoje planovi. Postoji strategija. I sada konačno idemo sa planovima, sa strategijom. I uvek imamo mogućnost da koliko se sredstava odobri, da Beograd put adekvatno realizuje sve što je planirao. Još jednom bih volio da vas pozovem na Beogradski maraton, a najbolji način da vas pozovemo jeste da pustimo za kraj ovog našeg druženja. To je broj 10, to je još jedna pozivnica za sve vas. Vama, gospodo, hvala. Hvala najlepše. Dejane, hvala. Hvala. Gledamo još jednu pozivnicu za maraton i nadam se da će i ovog puta maraton biti ono što će jednostavno da nas prezentuje i pokaže u celom svetu najbolje moguće svetlo kada je naš grad u pitanju. Spremamo se za Beogradski maraton. Trčat ćemo u subotu sa svojim ljubimcima. Dođite i vi. Ja sam spreman za maraton, da li ste i vi? Mi ćemo trčati, idemo svi. Ako mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. Subota, 16. april.